Razgovaramo sa Vladom Paunićem, našim vrhunskim igračem i teniskim trenerom, vlasnikom teniskog kluba Step In, kod koga ima novosti i promjene o kojima smo hteli da razgovaramo sa njim. Naime, on za desetak dana, je li tako, odlazi u Ameriku i tamo će živjeti sa svojom porodicom. Pa prvo bih hteo da te pitam u vezi sa Step Inom, kakve su novosti, da li ovaj ima promjene? Evo ovako, moj angažman u Americi neće u bitnome uticati na rad teniskog kluba Step In, ostaje na istoj lokaciji. Vodit će ga ljudi koji imaju već iskustva u vođenju teniskog kluba u Indiji. To su Ana i Milan Kresović. Milan Kresović je inače bio i aktivan igrač, prošao je sve kategorije. Ima iskustva, kao što kažem, i u vođenju kluba, ali je radio i sa vrhunskim takmičarima. Mi smo bili u saradnji i što se tiče rada u teniskom klubu Step In i što se tiče organizacije kampova, još dok smo organizovali kampove i u inostranstvu u Sloveniji. Ta saradnja traje više godina u nazivu. Tako da neće se u bitnome menjati ni konstrukcija kluba, ni program, i dalje će biti akcenat na teniskoj školi, rekreativni program isto će biti razvijen, lige rekreativne, turniri, i dalje će se organizovati turniri isto za takmičare, za sve kategorije, i dalje će, kao što kažem, biti akcenat na radu sa decom i u, kako da kažem, obučavanju takmičara i prebacivanju u više kategorije. Da, mi ćemo pratiti na sajtu i šta se zbiva u klubu, naravno. A sad nas zanima šta ćeš ti raditi u Americi, kakvi su ti planovi, kakav je angažman tamo i da li ideš sa čitavom porodicom, jer znamo da je i Aleksandra bivša teniserka i teniski trener. Pa evo ovako, što se tiče angažmana u Americi, nije se desio slučajno. Ja sam tražio mesto gde bi mogao da započnem sa radom, kao i moja supruga Aleksandra, koja ima veliko iskustvo u radu sa decom do 10 godina, tako da smo dobili ponudu u jednom velikom klubu u državi New York, koji nije tipična akademija. Znači, ima dosta dece i koja se ne bave baš takmičarskim tenisom. Naravno, ima i takmičara, tako da smo dobili u tom klubu ponudu da ja vodim program, da ja budem jedan od glavnih trenera u juniorskom programu, a Aleksandra da bude jedan od glavnih trenera u programu do 10 godina. Sa mogućnošću da, naravno, posle određenog vremena kada se dokažemo, budemo bukvalno i direktori tog programa. Kao i ja imam isto opciju da vodim program za regrutovanje koleđ igrača i njihovo vođenje, njihovo treniranje. Da, i bio na koleđu i da, za one koji da, ne znaju, da, i završio si koleđ u Americi, da. Jest. To je jedna od novosti koje se spremaju u klubu. Ti novi program, i jedna od planova je da se uvede taj program gde bi se stavio akcenat na rad sa decom, mogu da kažem, to su već odrasla deca od 16-17 godina, gde bi se bukvalno radilo sa njima i obučavalo, pripremalo za taj tenis na koleđu. Znamo da si poveo nekoliko dece iz Srbije tokom leta, bili ste 2,5 meseca, je li tako, tamo, i možeš li nam reći kako je to bilo i da li planiraš da takođe povezuješ decu iz Srbije sa mogućnošću da nastave na koleđu? Da, to je definitivno bio uvod u sve ovo što će sada da se dešava.
To je bio kao jedan mali, da kažem, projekat, test, gde je moj poslodavac hteo da dovede i trenera i grupu dece iz tako teniski razvijene zemlje, evropske Srbije. Znamo i zašto, zbog toliko velikog broja uspešnih igrača na ATP i WTA listi, igrača i igračica. Tako da je sa mnom u Brewsteru u Njujorku bilo 8 dece iz Beograda i devojka iz Pančeva. Projekat je... Da, Emilija Kojičić. Da, Emilija Kojičić je jedna iz Pančeva, svi ostali su iz Beograda. Sve su to deca koja imaju veliko iskustvo igranja turnira ovde. U Beogradu i van Beograda. Videli smo na društvenim mrežama i da su osvajali tamo i titule i ulazili u finala. Pogotovo te lokalne turnire koje su dešavale u tom klubu, oni su bukvalno pokupili sve moguće pehare. Isto jedna od zamisli je bila da oni probaju da iskoriste priliku da igraju ITA turnire, znači ne ITF turnire, ne ITA turniri, to su turniri gde su sve oči uprte od strane college trenera, gde su oni imali šansu da zabeleže neke važne pobede, poene, koje bi im pomogle dalje u traženju koleđa, jer neka deca koja su bila sa mnom stvarno imaju veliku želju da nastave sa koleđom u Americi. Takođe, jedna od misija je bila da deca koju sam ja poveo iz Beograda, iz Pančeva, da svojim iskustvom, naravno radnim navikama, svojim upornošću, zalaganjem, probaju da prebace bar deo toga na decu koje sam već spomenuo, nisu baš svi takmičarski posvećeni, da, toliko takmičarski posvećeni, tako da su, da kažem, Amerikanci mogli da vide šta znači ta posvećenost i fokusiranost. Takođe, nisu samo preuzeli te radne navike tipa zagrevanje, istezanje, samo zalaganje na terenu, na treningu i na mečevima, nego su se stvarno vezali za našu decu i bili su fenomenalan spoj i jako su se teško i odvojili poslednjih. Znači, druženje je bilo na fenomenalnom nivou, a opet naša deca su imali izvanrednu priliku da napreduju sa engleskim. I da se osamostale, naravno, još više. Možda će se, znači to planiraš i da se nastavi u budućnosti takve neke akcije? Da, to sve zavisi od mog poslodavca. I Randy Amenija, on je Indijac poreklom, znači nije rođen u Americi, ali je isto, eto, kao ja slično, došao kao mlad. On je bio izuzetan takmičar, došao je kao mlad u Ameriku, počeo je kao trener, da bi na kraju, evo, došao do toga da ima izvanredan kompleks, ima terene u zatvorenom i na zelenoj šljaci, na betonu, teretanu, salu za košarku koja može da posluži za mali fudbal, slačionice, znači fenomenalne uslove, ima i terene na otvorenom, tako da, eto, od njega zavisi da li bi taj program, projekat neki sprovodio i u buduće. Ali sve moguće, ja bi naravno gledao kako da povežem decu koja su zainteresovana da nastave sa igranjem na koleđu, sa studiranjem. Gledao bi ako sam u mogućnosti da na bilo koji način pomognem i ako sam u situaciji da to i uradim u budućnosti. Pričali smo u dogovoru za ovaj razgovor
Da li bi mogao da uporediš za naše čitaoce sistem takmičenja i to odigravanje turnira u Americi i ovde? Da li postoji nešto što bismo mi možda mogli da da iskoristimo, što je bolje kod njih, na što oni stavljaju naglasak i tako? Da, što se tiče sistema turnira, ja mislim da mi nismo u podređenom položaju, posebno deca, roditelji koji su iz Beograda. Mislim da imamo jako puno turnira koji nisu, koji nemaju baš malo igrača. Naravno, desi se, evo, kao kod nas ovde na Stepinu ovog vikenda, bilo je 14, čini mi se, igračica. Ali dečaka je bilo 45, recimo. Da, ali recimo tamo, pošto je država ogromna i isto imaju naravno kalendar unapred određen, dešava se da na turnir dođe po dvoje, troje dece i taj turnir se ne otkazuje. Ono što je bitno, pišu se pobede i sve to ostaje naravno u arhivi. Rang je jako bitan, posebno posle kad se određuje ko će da dobije stipendiju u Americi. Pobede su važne, dobijaju se neki rejtinzi u vidu zvezdica, tako da ako se pobedi igrač recimo sa 4 zvezdice, taj igrač je onda na putu da opet da dobije tih 4 zvezdice, tako da je dosta pregledno i napravljeno je tako da može brzo da se uporedi na kom je nivou neki igrač, a takođe za lakše određivanje da li će možda neku stipendiju u samom klubu da dobije, znači neke povlastice da dobije u vidu popusta na treninge, besplatnih termina i tako da, znači sistem je dosta organizovan, kažem vam, naša deca nisu u podređenom položaju, mogli smo da vidimo, ja sam mogao da vidim odmah da su naša deca mnogo iskusnija, vladaju situacijom na mečevima i to je zbog tih naših turnira koji gde imaju stvarno dosta mečeva su mogućnosti da odigraju u toku samo jednog vikenda. Ali ono što je mnogo pozitivnije u Americi u odnosu na naše turnire je što roditelji nemaju nikakav pristup meču, ne smeju da imaju nikakav kontakt sa igračem, mogu samo da gledaju u slučaju da se obrate, odmah sledi opomena. To će biti zanimljivo. I dosta klubova, pa evo i klub gde ću ja raditi s mojim suprugom, zastakljeno je, znači dosta turnira se igra u zatvorenom, zastakljeno i ne možeš da uđeš u neposrednu blizinu terena, možeš da gledaš, ne možeš da čuješ, da. I igrač ne sme da, naravno, da napušta teren, osim ako mu nije prethodno dozvoljen. Strane sudije, baš je strog sistem. Što se tiče kašnja na mečeve, isto je malo drugačije. 5 minuta se kasni, odmah se štopa vreme, 1-0, 0-1 kreće rezultat, 10 minuta 0-2, na 15 minuta diskvalifikacija, osim ako opet ne insistira protivnik da sačeka igrača. Još sam htio da pitam u vezi sa tim odlaskom na koleđ, znam da su zainteresovani mnogi roditelji kod nas, koliko je realna mogućnost da deca odavde dobiju neku stipendiju tamo za neki američki koleđ. Pa sad, ti si upoznati sa situacijom, sticajem okolnosti u Srbiji i sa stanjem tamo. Pa, jel možeš da za te roditelje malo predstaviš situaciju, koliko je to realna mogućnost? Koliko su naša deca, recimo, blizu toga, koji se uspešno takmiču u Srbiji? Da, evo što se tiče stipendija u Americi preko tenisa, mogu da kažem da je sve veća konkurencija.
ali to ne znači da je to nešto nedostižno, posebno za takmičare u našoj zemlji. Nemamo ogroman broj takmičara, ali tih stotinjak, da ne kažem 50-ak, aktivni zavisi koja kategorija, mislim da svako ima potencijal i određenu šansu za nekom stipendijom i sad to zavisi od slučaja do slučaja, da li bi to bio deo stipendije, da li bi to bilo 50%, da li bi to bila puna stipendija, da li bi to bila na nekom vrhunskom koleđu, da li bi to bilo u prvoj diviziji, drugoj diviziji, to je posebna sad priča, ima razlike od fakulteta do fakulteta, ali definitivno mislim da ne mogu puno da izgube ako odu na bilo kakav koleđ, to je jedno fenomenalno iskustvo, fenomenalna prilika da se osamostali dete, da nauči jezik, naravno da dobije neko znanje, specijalizaciju i u krajnjem slučaju može uvek da se vrati i posle jednog semestra, cele godine, ako se ne svi to se dešavalo. Imam i ja prijatelje koji su bili na kratku, imam neke koji su ostali, naravno. Moj primer je bio da sam završio 4 godine tamo, vratio se ovde, vodio klub i sada opet se vraćam. Svako ima neki svoj put, ali kažem, to je neka prilika koja ne treba da se, da kažemo, malo važava. Takođe je velika razlika da li je u pitanju igračica ili igrač, jer po nekim pravilima mora da se izjednači broj muških stipendija sa ženskim stipendijama, tako da na muškoj strani imamo te neke ekipne sportove, tipa američki fudbal koji je i najpopularniji sport, koji može se reći i održava ceo taj sistem college sporta, donosi jako puno novca, tako da tu u svakom timu 55 punih stipendija otprilike se daje, tako da, da, tako da na, u muškom teniskom programu ostaje samo kašikica jedna od 4,5 stipendije, a znamo da u proseku svaki koleđ muški tim ima otprilike 8 igrača, tako da to kad se rasporedi, neko dobije punu stipendiju, neko malo manju, neko ne dobije ništa i tu onda na scenu stupaju rangovi, iskustvo igrača, pobede. Jedan od najvažnijih rangova, mislim, naravno, ako ima ATP rang, tu su vrata otvorena, dalje ide ITF rang, koji isto može u mnogome da pomogne ako je dosta zapažen, tipa iznad 300-tog, 400-tog mesta. To pričam za vrhunske koleđe. Naravno, nacionalni rang, ali bukvalno svaka pobeda, svaka pobeda nad nekim bolje rangiranim igračem može da donese neku stipendiju. Ima dosta ljudi, dosta trenera naših koji prate isto kako igraju naši igrači, tako da ide isto dosta i putem preporuke. Naravno, bitan je i snimak, sam snimak treninga, kako taj igrač igra, ali jedna od najvažnijih stvari je to iskustvo na turnirima i rezultati. A onda na drugoj strani imamo igračice gde je mnogo manja konkurencija u odnosu na muški tenis. A zašto je to toliko drugačije? Pa da, baš zbog toga što sam rekao, zbog tog izjednačavanja broja stipendije na ženskoj strani nemamo toliko tih ekipnih sportova. I da, tako da su svi sportovi, da kažem, manjeg značaja, među kojima i tenis, nažalost, ostavljeni sa minimumom od 8 punih stipendija. Znači, dešava se da igračica koja sedi na klupi i bukvalno ne igra mečeve, ima punu stipendiju. Za razliku od nekog igrača u muškom timu, da, koji ima recimo 80% stipendiju, a
a zabeleži pobede i igra non stop. E sad, opet, to sve zavisi da li je škola rangirana, da li je teniski jaka, da li je akademski. Uvek može da se nađe škola koja je na pravom, na istom nivou, na istom nivou kao nivo igre tog deteta. Ja mislim da smo ipak, da si pojasnio dosta taj sistem roditeljima. Sad ostaje još da se, znači, rekao si na što da se stavi akcenat, na turnire, na takmičenja. To što se tiče tenisa smo rekli zakođe, ali izostavili smo akademski deo, školski deo u srednjoj školi. Aha, pa hoćeš nešto o tome, da. Znači, pored tog teniskog dela, naravno, bitan je i uspeh u školi. Oni koji su završili gimnaziju imaju mnogo veće šanse da ispune uslove. U Americi gimnaziju? Ne, ovde, dobro, u Americi naravno još veće šanse, ali ima neka kvota od potrebnih položenih predmeta u srednjoj školi i takođe jako su bitni ti testovi koji se polažu posle, to jest pre odlaska na koleđ, SAT i TOEFL, gde je SAT bukvalno engleski sastavljen, zadaci sastavljeni po meri Amerikanaca, i ima matematika koja je naše deci opet malo lakša nego njima, i TOEFL gde se gleda da li je učenik, znači posle tog testiranja vidi se po rezultatu da li je učenik spreman da prati nastavu na engleskom jeziku. Znači SAT uopšte nije naivan test i dešava se da jako dobri igrači, recimo neka vrhunska škola je zainteresovana za njih, ima spremnu stipendiju, ali jednostavno ne mogu da dobiju potreban broj poena na SAT-u da bi ispunili sve uslove za tu stipendiju. Znači, ne mogu, znači te neke škole imaju te stroge kriterijume gde moraju da ispune uslove što se tiče tog SAT-a. Znači, deca da uče engleski, što više. Znači, tenis, engleski, matematika, eto, to su te tri stvari koje se baš gledaju i vrednuju. I takođe, ako se taj SAT dosta dobro uradi, i ako teniski rezultati nisu na vrhunskom nivou, ta stipendija može čak i da se podigne na osnovu tog rezultata na SAT-u. To može da bude zanimljivo mnogim i roditeljima i deci koji jednostavno ne postižu vrhunske rezultate, ali su spremni da postignu vrhunske rezultate u klupi. Tako da sad je to neki novi sistem, gde se može napraviti kombinacija te akademske i teniske stipendije. E, super, ja nisam znao za mnoge od ovih stvari. Mi ti želimo puno sreće i naravno pratit ćemo, bit ćemo u kontaktu, pratit ćemo i na društvenim mrežama i direktno, i kad dođeš u Srbiju, eto, ako budeš raspoložen da nam kažeš kakvi su utisci i kako napreduje tvoja karijera u Americi.